Danas ću da prankujem svog prijatelja u Minecraftu i to ću da ga prankujem kao najstrašnija Alexi. Okej, ljudi, danas tražimo tu Alex, neka jeziva Alex, nemam pojma kako se zove, nešto strašno, rekao mi radije da snimam ako je pronađem, možda je pronađem na ovom sinu, pojma nemam šta trebam da radim, napravio sam ovo ovdje i sada moramo da je pronađemo, a kada je pronađemo, ljudi, pa da je gađam sa dijamantima pravu glavu, imam glavu da ju razbijem sa tim dijamantima, jer što ona plaši igrače? Ne znam, ina plaš, daj mi, ima da pojedem i zlatnu jabuku, ima da vidim bre svoga boga, samo prvo trebam da je pronađem. Ali kada je pronađem, ima da je uništim, obećavam vam, ljudi, obećavam vam. Ljudi, evo ga, tamo Kovalski, pogledajte kako čeka, traži tu Alex EXE. A mi ćemo da budemo ta Alex EXE, ipak sam ubedio Kovalskog, jel me to vidi, ne vidi me. Ubedio sam Kovalskog da istražuje mitove, samo što on ne zna da ću taj jezivi mit da budem ja. Ja sam inače u Spectatoru, ne vidite me, evo vidite mi glavu, vidite kako sam nevidljiv. On mene ne može sad da vidi dok sam u Spectatoru, zašto baca dijamante? Zašto je bacio dijamante, ej Kovalski, zašto bacaš dijamante, šta radiš to? Okej, okay, sada ću malo da se udaljim od njega i da vam pokažem skin koji ću da koristim da bi ga preplašio. Gledajte ga kako ludo je tamo, sigurno. Inače, rekao sam mu da snima, da kako bi mi pokazao to jezivo stvorenje. Tako da možemo da vidimo i njegovu reakciju. To je to, pretvorio sam se u creative mod gdje može da me vidi i ovo je moj normalan skin. A ovo je ta jeziva Alex sa kojom ćemo da prankujemo Kovalskog, koji je verovatno i dalje tamo, da, on tamo još uvek gleda. Staćemo, na primjer, idemo sada game mode spectator, ovako ne može da me vidi. I hajde da stanemo možda ovde negde, ovde bih hteo da stanem, da mi viri samo glava. Game mode kreativ i ovde ćemo da ga uplašimo. Ovo ćemo da polomimo i ajde da nas vidi. Imam ja i krevete pa ću da... Jo, bajko! Idemo, ko je, to je ona, jo, to je Alex. Jao, majko mila, jao, ko me je terao da radim ovo, gde si Alex? Alex, jel me čuješ? Gde si? O, majko mila, zašto ovo radim? Rekao mi je Rake da ću da je pronađem sigurno, a ja mu nisam verovao, čekaj, možda... Možda mi se učinilo, možda ja ludim, možda sam poludeo, ne znam! Jao, brate mili, brate, ne znam, lud sam! Ili možda nisam, ili možda je ona stvarna. O, brate, zašto radim ovo, zašto? To je to, idemo game mode, spectator, to je to, bežimo, danas ne vidi Kovalski. Okej, video me, jel da, evo silazi Kovalski, ajde vidimo šta će da radi. Mnogo me zanima njegova reakcija na ovo. Okej, šta gleda, gledaš. Okej, možemo poslije nešto da stvorimo iza njega kada bude istraživao. Jedva čekam. O, gledajte ga! Gledaj kako je poludeo! Lomi sve blokove, vjerovatno misli da se ova Alex EXE krije u lišću. Gledaj! Nemojte da brinete, ljudi, kako vreme ide dalje, sve više i više ima da ga prankujemo i prankovi će da budu još strašniji. Dok me ne vidi, ljudi, moramo da postavimo ovaj znak, Game Mode Spectator, to je to, nije me video? I, jel će da vidi ovaj znak više? Okej, mislim da nije ovde, da lupava Alex ili šta... GOD! Šta je to? Kako je to moguće? Ja ne znam, šta je ovo, mrzim ove jezive stvari, što sam rekao, da ću ovo da radim. Video je, pogledajte šta piše, EXE Alex, okej, okay, kako je njegova reakcija, gle što je iscepao drvo od straha. Pitam li se šta kaže sad, kako je jeziv ovaj znak? Ljudi, sada ćemo da se pretvorimo, ovdje bi trebao da prođe, jel da? To je to, prošle, game mode, spectator, to, nestao sam, jel me video?
Ne znam kako je to dospelo. Ljudi, ja sam stvarno poludeo. Ja sam poludeo. Nešto sam video ovde. Nešto sam video ili sam skroz poludeo. Ali mislim da sam poludeo skroz. Zašto igram ovaj sin? Zašto igram ovu igricu? Zašto je ovo sve toliko jezivo? Ovo je Minecraft. A ne nekako ono. Nadam se da me je video onako krajičkom oka ili tako nešto. Nadam se da me je video, jel da, nešto ne daje nikakvu reakciju. Ne znam, evo ga, već ima neku reakciju, sigurno me je video, barem nešto, nadam se da me barem nekako malo video. To je bila moja ideja da uradim, ali nisam siguran baš da me je video, morat ćemo još malo da ga prankujemo. Moramo da ga nateramo da ode nazad do ove njegove kuće, a to ćemo da uradimo sa vremenom. Weather Thunder, znači sada bi trebala da bude oluja, evo ga, primetio je da pada kiša, ajde brzo vrati se nazad u kuću, to, odlično. Hoću da ga plašim iz te kuće malo. O, znate šta, mogu malo da ga zeznem, da mu promenim nešto ovde na brzinu, a to ću da uradim ovako, Game Mode Creative, i falit će mu sve ovde, ovako, polomljeno će da bude. I stavit ćemo mu ovako krv, ljudi, da bude još strašnije, ovako po krevetu isto može i ovde i ovako svuda. I umjesto česta ćemo da mu stavimo u stvari dva mimika. Mimik koji će da oživi da ga napadne. Ajde da vam se vratim kući, ne mogu više, ovo je... šta je ovo crveno, ovo je krv, Ajmo Kovalski, popni se više, ne znam zašto mu toliko dugo treba, to je to. Video je krv, gle. Pade dole, ja ne mogu da verujem koliko je Kovalski smotan u stvari. Šta radim ja? Okej, idemo gore, malo bolje da istražimo, čekaj, šta ima ovde? Šta? Moj čest je oživeo! Kako je moj čest oživeo? Brate, mili, brate, majko mila, šta je ovo, šta mi se dešava u ovom svetu, gde je taj ukleti čest, šta je ovo, zombi neki? Ajde da otvori taj čest, hoću da otvori taj čest, sigurno će da proveri da li mu je nešto, ooo, evo ga! Mimik, uplašio se Kovalski, glega. Lele, pobeže Kovalski, preplašio se. Okej. Dobra ideja ovaj mimik. Jako je dobro. Nadam se da će se vratiti da otvori ovaj drugi chest, to jest ovaj drugi mimik. Verovatno će da pokuša da ubije ovo, ali kad se sljedeći put popne ovo, kada se sljedeći put bude popeo ovde, vratio se mimik. Pretvorit ću se u tu Alex EXE. Ljudi, sada ću da se pretvorim opet u ovu Alex i sada ću ovo da uradim. Ovako, ovu munju, to je to, gleda ovde, odlično, još munja, to, da mu uništimo celu ovu tvrđavinu, šta god je sagradio. Gle, kako se plaši, to, još. To je to, odlično, jer čekam da vidim njegovu reakciju, brate mili, gledajte koliko je ovo jezivo. Dakle, Čuo sam ove munje, šta? Tamo je ona, tamo! Vidim je, vidim te, nemoj to da radiš, nemoj da mi uništavaš moju građevinu! To je moje, nemoj! Brate, možda ako pobegnem ovako mislit će da sam otišao. Čekaj, ne vidim je. Nema je više! Odlično! Ajde sad malo da okružimo ovu mapu i da idemo od pozadi da dođemo do moje kuće. Valjda tako neće ta Alex da me vidi. A ne znam, možda i hoće. Ljudi, ja ne znam šta da radim. Kako? Ma znate šta, ubit ću je. Kao što sam rekao, gađat ću je sa dijamantima u glavu. Ajde da vidimo gde je otišao sad Kovalski, brzo. Gde je nešto, samo ne smijem da ga izgubio. On i dalje gleda svoju kuću, to jest ovu tvrđavu ili šta god. Gde je otišao sad, majke ti, Kovalski, kuda ideš? Ne znam šta još možemo da, sada ćemo baš ono da ga isprepadamo. Sigurno će da dođe gore, jer on neće da odustane od toga da povrati svoju kuću. Gde je nešto, evo ga. Da, kao što sam rekao, ide ka svojoj kući. Sada će
sačekat ćemo da dođe gore i onda sledi jedan od najvećih jumpscare-ova koji je ikad doživeo. Stavit ćemo mu jednu ovu lutku ovde, da se preplaši još više. O, ne, tu nego ovako, da, ovako da viri iz bloka. To je to game mod, spectator, to je to. Nećeš ti, boga mi, da mi uzimaš kuću? Ovo je moja kuća. Šta si ti? Šta? Dođi, evo sekira u glavu, evo ti. Šta bre ovo radi? Šta? Evo, lele, što je jeziva? Ne, neću da spavam, hoću da bežim, ne mogu, zaglavljen sam. Okej, ovde. Au, povređen sam. To je to, on se skroz preplašio, odlično, to je to, ljudi. To je to, idemo u game mod, spectator, to je to. I gde je otišao, evo ga. Lele, brate, ovo je bio dobar jumpscare za njega, ovo je ga je preplašilo, definitivno. Samo se nadam da neće da obriše posle ove videe koje je snimio, to jest ovaj video koji snima. Mislim, pokazat će mi on definitivno. Gle, šta radi? Pokazat će mi on definitivno ovo što mu se sve desilo, tako da... Jer očekam da vidim njegovu reakciju kad shvati da je ovo prank. Da, moramo da bežimo. Ipak nisam dovoljno hrabar da je nokautiram tu Alex. Možda sledeći put da je gađam sa sekirom. Jao, pa ja ne mogu da gađam sa sekirom. Morat ću da izmislim to. Morat ću da dodam u Minecraftu da mogu da gađam sekirom. Jao, što je strašna ova Alex. Jao, što je strašna, ljudi. Mnogo je strašna. Jao, što mrzim ovu grmljavinu. Kako je glasna, toliko mrzim. Mrzim ovu grmljavinu. Ljudi, najviše mrzim grmljavinu. Joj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 
tamo. A moram da pronađem sklonište. Ne valja da sam napolje. Ne valja nikako da sam napolje. Što je ovdje mračno. Ne, nemam torčeve nikakve. Nemam ništa kod sebe. Znam da ti trebaju torčevi, Kovalski. Uzmi ih i okreni se sad. To. Au! Mislim, a? Šta je ovo? Tebi torčeve! Prestala je grbljavi, da li se pojavilo ovo Alex? Lele, ovo je bilo dobro. Game mod, spectator, to je to? To je to, gde je on sad? Gde je? Evo ga. Ladno se vraća nazad. Vratio se nazad. Jao, brate. Dođo, mamo, sada ćeš da mi platiš. Imam zlatnu jabuku i ne plašim se da je upotrebim. I sekiricu. Gde je? Gde je? Gde stala? Alex? Gde si, Alex? Kovalski, pa sada te čeka jako zanimljiv jumpscare. Ljudi, pazite sad ovo. One, ovo je kraj... Evo je, šta da radim? Bežim ja, ovdje uzaglavio sam se. Dobro da me ne juri. Beži. Jel imam nešto, mogu da zablokiram, da. Dobre, barem me ne juri. Da me pojurila, ja mislim da bi izašlo iz Minecrafta. Sad je vreme za džinovsku Alexi. Okej, sad smo džinovski, ljudi. Džin smo ogromni. Mada ne možemo to da vidimo kako god. Evo ga Kovalski tamo. Jel će da nas primeti? Nadam se da će da nas primeti. I kada nas primeti, ubit ćemo ga. Primetio nas je. To je to, sada ćemo da ga upucamo. On ne može da nam vidi pušku. Dobre, ubili smo ga. Ja hoću vidim njegovu reakciju nakon ovoga. Ovo će bude dobro. Idemo game mod spectator. Dobro, pa sam se vratio ovdje, ali zašto i dalje grmi? Šta je ovo? Odakle ovo ovdje, zašto je toliko velika ova Alex, nemoj da me ubiješ. Kako me ubila, opet sam se ovdje stvorio. Valjda je nema više. Znate šta, ljudi, ja mislim
da je nema više i da ja više neću ni da je tražim. Molim vas da završim video. Hvala vam što ste pogledali video. Ne znam kako radi odjavljen video. Hvala vam što ste gledali. Lajkujte, subscribeujte, šerujte i sve to. Ja idem sad ovo odmah da pokažem Ragenu.